Na naziv iznad člana i član 38. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Reč ima narodni poslanik Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući gospodine Arsenoviću, poštovana gospođo Dragutinović i poštovani gosti iz Narodne banke Srbije, Zoran Živković i ja smo podneli amandman na član 38. koji se tiče obaveze akcionarskih društava za osiguranje da dostavljaju informacije. Mi smo i ponudili, poštovani gospodine Arsenoviću, obrazloženja. Primetio sam da neki narodni poslanici nisu dobro orijentisani u pogledu tog obrazloženja. Naprimer, u vezi sa amandmanom na član 38, mi smo fino obrazložili da je taj amandman podnet kako bi se tekst amandmana na član 1 uskladio u pogledu definisanog cilja. A šta je naš definisani cilj u pogledu amandmana na član 1? Mi smo tu saopštili, budući da je predlogom zakona o osiguranju predviđeno da će primenjivanje najvećeg broja odredbi početi posle 6 meseci od dana stupanja na snagu, da smatramo, gospodine Arsenoviću, da bi bilo primereno da ovde u Skupštini imamo ovih 5 predloga zakona po redovnoj proceduri. Ja sam naravno još jednom pročitao i obrazloženje ljudi koji su nastupali i pisali obrazloženje za hitni postupak iz Narodne banke Srbije i zaključio da ono nije u saglasnosti sa članom 167 Poslovnika Narodne skupštine. Naravno, odgovorno za takvo delanje nije pre svega na ljudima iz Narodne banke Srbije. Vi, poštovana gospođo Dragutinović, možete to da pokušate. Ali odgovornost pre svega na nama, narodnim poslanicima, tu sam saglasan. Ovde je većina dozvolila da prođe jedno obrazloženje i povodom ovog člana predloga zakona koje nije u skladu sa članom 167. A to znači da se narodni poslanici vladajuće koalicije ne pridržavaju procedure. To je za mene neprimereno u potpunosti. Hvala vam.